legenda Beogradska. Šta, išao sam do Poljske, Ražane. A? Šta kažeš za, za... Ali ne baš do Poljske. Ne, kaži za virus nešto. Šta ti misliš šta kao iskusan profesor? Pa šta ima da kažem, profesor? Mislim da... A? Da treba da se pridržavamo ovih. E se plašiš ti, ti si čovek u... Ja da se plašim. Najboljim godinama. E, u najboljim godinama nemam uopšte razloga ti se, da se nisi da se plašio plašim. Kad je trebalo. Pa da. I šta sad gde šetaš? Gde smo bili? A? Gde smo bili? Gde smo šta bili, šta radili, smo sve radili? Nema čega dobro da smo boli. Živi. I gde sad, koja ti je staza? A od ovog virusa pobedit ću ga ja lično sam, ja i ti. Djela, koja ti je staza, gde ideš? Sumnjiv si mi. Pa sumnjiv sam i sam sebi sam sumnjiv. A? Neću da kažem. Nema policije, možda radimo šta hoćemo. Ajde, šetaj. Šetaj, čao. Pozdravi. Ćao, Djela. Ode, Djela. Evo. To je Djela, legenda. Kralj beogradskih bazena. Kaže Djela Piroćanac, čuveni. Evo ga golemi most. I tu će biti kraj naše priče.